Bogdan Nikolić. 25. 20. 25. 20. Kettle Bell. Trije zva i po kilograma. To. Samo pritisnemo opet ovo. Kamera snima. Samo pritisnemo. Može. Može. Ne. Čekaj. Može. Три секунди прошло. Намести се лепо. Браво. Браво. Браво и... Odmori malo, minut prošao. Jedan, 15. Jedan, 30. Ajmo, Bogi. Imaš ovo. Pazi jako. Imaš ceo minut. Reću vratim u bre. Два, два. Још 3 секунди. Još 20. Još 10. 5, 4, 3, 2, 1, može. A zvane? Deset sekunde prošlo. Ajde, ovo, tamo, peći. Priđemo tamo, priđemo tamo. Da, mene, jedan, dva, tri, šest, pet, više za njiši, šest, sedam, znači noge, devet, deset, veše! Tako je, 17, 15, 16, jako noge, 17, 18,
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Da, da, isto. Minuti i 50 prošlo. 4.53, be. 2. Два трес. Dobro. Прошу. Ajmo, Bogi. Beži, Bogi. 5 minuta prošlo. Beži do kraja, Bogi. Ai, Bogi! Bravo, Bogi! Dobro vreme, Bogi, ajde, kidaj. 6 minuta prošlo. Što im bole palci i čičku mača. Prošlo 6 minuta. 6, 20. Ajde, Bogi! 25, 25. Samo za 3 minuta.
6.25. Koliko radio? 7 minuta prošlo, ajde. Thank you.